Mitologizirana priča kaže, gojazni ljudi su dobroćudni, reč je o velikim zaljubljenicima u život i uživanje. S druge strane, stigmatizacija poručuje, gojazni ljudi su nesposobni da uspostave samokontrolu, imaju slabe moralne norme i krivi su za ono što im se dešava, te je podsmeh ono što zaista zaslužuju. Odbrana nameće drugu krajnost, tepanje poremećaju i nekritičko veličanje tela onako kako zaista jeste. A estradizovano rešenje navodi na ishitrenost i rizične poteze kao što je upotreba injekcija i hiruških intervencija. Iza svega ovoga stoje ljudske sudbine, čovek i njegov problem, gojaznost. Tema o kojoj se može dosta čuti, tema o kojoj se mnogo govori, a malo zna. Dakle, reč je o dvostrukom tabuu. Zbog toga su večeras sa nama profesorka doktorka Vesna Dimitrijević-Srećković, redovna profesorka Medicinskog fakulteta. Zatim sa nama je Radmila Vulić-Bojović, psiholog i psihoterapeut. I Mitar Pešić, fitness instruktor. Dobroveče i dobrodošli. Ono čega se svi sećamo, jer je to bilo nedavno, je održan Australian Open, pobeda Novaka Đokovića koja je negde na značaju dobila i zbog onoga što se dešavalo prošle godine, a to je proterivanje, deportacija, diskriminacija. I taj događaj negde je pomutio jedan manji događaj koji se odvijao u senci, a to je stigmatizacija gojaznih ljudi koji je odjek globalnog fenomena body shaminga, odnosno njegove najzastupljenije forme, takozvanog fat shaminga. Odnosi se na nekadašnju tenisku šampionku Jelenu Dokić, koja je pretrpela brojne osude na društvenim mrežama povodom svog sadašnjeg izgleda. Mnogi ljudi su bili iznenađeni, ali su negativno to komentarisali. I to je ono sa čime se brojne javne ličnosti veoma često susreću. Međutim, sa time se susreće i običan čovek. Šta je, da krenem od vas, šta je razlog masovnosti ove pojave? Pa znate kako, mnogo je lakše nešto osuditi, kritikovati, marginalizovati, devalvirati, uputiti kritiku bilo kakve vrste nego prosto razumeti, prihvatiti i na bilo koji drugi način nekako dati ljudima šansu da mogu da budu zadovoljni. Ali to se odnosi na sve u životu. Da. Ali hajde da suzimo na gojaznost. Zato što je vrlo veliki pritisak i medija i poruke koje stižu sa raznih strana. Ljudi su pre svega nekako upućeni na to da se saobraze nekom idealu, a aktuelno u sadašnje vreme ideal lepote jeste da si vitke građe, da si mišićav, da si utreniran i da prosto izgledaš na neki određeni način kako to izgleda taj željeni, jeli, prototip lepog muškarca ili lepe žene. Mitra, ko nameće ovaj ideal? Ja pamtim neka vremena kada je recimo svaki peti muškarac išao u teretanu. Meni se danas čini da svi idemo u teretanu. Da. Znate šta, mi živimo u veoma brzom životu, kako kažu. I to je baš jedan prijatelj napisao da koristimo taj sleng kliše brzog života. U stvari, mi smo samo ništa drugo nego neorganizovani. Da bi postali gojazni, to je jedan dug period, da bi smršali, odnosno da se vratimo u neku, da kažemo, potrebnu kilažu, koja je zdravu kilažu, isto je takođe dug period. E, problem jeste što u prvom vi fiktivno mislite da uživate, dok taj dug period traje, da postajete gojazni. Ja u ovom momentu sada pričam o zdravim ljudima. Znači, da budete gojazan i da to bude neki rezultat, ako ste zdrav, ali rezultat neke možda psihološkog problema. Meni je drago da se zahvalim što sam u ovom društvu. Negde neka srećna zvezda me zapratila i što ste me vi pozvali. I stvarno mi je čast. Znači, da bi čovjek postao gojazan, to je dug period. On misli da uživa, u stvari ne uživa, da se vrati u prvobitno zdravo stanje ili stanje koje jeste za njega dobro, a to je manjak kilograma. Takođe je dug period, ali tu stvarno onda počne da se uživa. Ali ti imaš klijente i to te i razlikuje od brojnih fitness instruktora veoma različite, sa veoma različitim problemima. Kad osetiš da neko dolazi zbog osjećanja stida, jer je osuđen, zbog kako izgleda, kakav je tvoj pristup? Znate šta, prvo i osnovno jeste kada nekome treba da date savet, to činite pred većim brojem ljudi.
kada nekoga treba da kritikujete, to obično činite, mislim, tako bi trebalo da bude. Da to bude face to face ili možda u prisustvu svojih najbližih prijatelja koji su sa njim došli da bi rešili neki problem. U ovom slučaju pričamo o kilaži pa ću se i držati i te teme. Ja daleko od toga da sam najbolji trener, čak i daleko od toga sa najboljim znanjem, da sam čak i college dropout sa DIF-a, što malo ko zna, znači nisam diplomirao. Ali moj pristup jeste svakom čoveku personalni, ali to ne znači personalni trening, što je sada neki aktuelna onako tematika da bi mami para, kako ljudi kažu. Nego ovako kao što sad vi gledate mene, ja gledam vas, ja posluškujem, ja slušam više nego što bih želao nešto da kažem. Jer vi ste došli kod mene i sami tim ušli ste na moja vrata, znači ja imam neki green light kod vas, znači dobio sam neku pozitivnu ocjenu, moja sad je da vas zadržim. Sad ja pokušavam od vas da vas privolim, da vi pričate, da mi kažete gde je taj problem. Najlakše je otići kod doktora, da uradimo hormonalnu analizu, da uradimo neke takve stvari, što će da nam kaže, ok, može, zdravi ste, možete trenirati. Ali ono što vam neće reći taj papir je nešto se nalazi u srcu i možda i u glavi, što kaže Novak Đoković. Pa to jeste ključ opstanka ili neopstanka na mestu vežbanja. Pre nego što uključimo doktorku Dimitrijević Srećković, ja bih te samo još pitao da li ti ljudi koji zbog osjećaja stida i želje da zadovolje možda druge svojim izgledom, da li imaju problem da vežbaju u grupi? Da li imaju problem da se skinu, da postanu deo tog sveta za kojim se verovatno čini i više nego što jeste, da su svi oko njih savršeni? I postoje različite vrste ljudi. Nekima to apsolutno nije problem. Dobro. Neki to tako savršeno kriju. Neki čak potenciraju da vežbaju u grupi, iako su pregojazni, neki čak i skidaju majice. Jer u mom, hajde da kažemo, sportu kojem se sad bavim crossfitu, je aktuelni trend da se tokom treninga skinu majice. Dobro. Tako da, sad je na nama kao trenerima, pošto se bavimo ljudskim životima i ljudskim telima, namjerno sam tako poredio stvari, da probamo da prokljuvimo ono što je suština. Da li će čovjek da napravi nešto negativno zato što hoće da zadovolji nekog drugog, ili to stvarno radi zato što je došlo vreme da stvarno se posveti sebi, ima i toga. Različiti su ljudi. Naravno. Doktorka, sada ste vi na potezu kada pacijent dođe kod endokrinologa, a nije reč već o organskom poremećaju, o oboljenju, već je reč o tome da on želi da se promeni iz razloga prezira okolini ili stida. Kakav je vaš pristup? Moj pristup je pre svega da ohrabrim svaku osobu i da kažem da rešenje uvek postoji, čak i u onim slučajima gde smo imali ekstremne gojaznosti preko 150 kg. Da ne mora uvek da se to rešava ni hiruškim putem, da jednostavno ukažemo na neke zdrave stilove života gde ja koristim svih ovih godina ishranu, pre svega ishranu koja ima dosta voća, povrća, žitarica, maslinovog ulja, ribe, a umerenu količinu mlečnih i mesnih proizvoda, to je tip takozvane mediteranske ishrane koja je kardioprotektivan. I naravno, uz tu ishranu koristim svakako savet fizičke aktivnosti. Ono što svi mogu da rade, to je hod za početak, znači brzi hod ili lagan hod, sat vremena hoda dnevno, jer mi smo svesni da kad se hoda i kad se vežba, znači planirana fizička aktivnost kada se sprovodi, da tada na nivou svake ljudske ćelije, bilo da je mišićna, masna, jetrina ćelija, dolazi do povećanja takozvanih transportera šećera, glukoznih transportera. I onda ja mojim pacijentima kažem, vidite, vaši kamiončići u vašim ćelijama, ako sedite ispred televizora, vi ste kao fabrika sa 10 kamiona. Ako hodate i vežbate, vi ste kao fabrika sa 300 kamiona. I vaš metabolizam će se ubrzati i jednostavno doći će do lakšeg gubitka željene težine. Znači, ovo je pristup kroz ishranu i fizičku aktivnost i naravno postoje određeni lekovi koje mi svih ovih godina dajemo, jer ja se bavim prevencijom dijabetesa, već više mogu reći, pa već 3,5 decenije, to je neka moja životna oblast, da u stvari prepoznajem koje su to osobe u riziku, jer pre gojaznosti postoji jedno stanje prekomerne telesne težine kada je body mass indeks između 25 i 30. Ako pređe 30, to je gojaznost, a preko 35 je ekstremna gojaznost. Tako da sve osobe koje imaju body mass indeks preko 25, mi zapravo stavljamo u program prevencije dijabetesa gde im određujemo, dajemo im sladak napitak, sladak za šećerenu vodu, 75 grama šećera i mi time merimo
u recimo 0, 30, 120 minutu, da li će se pokazati da ta kriva u tom drugom satu prelazi 11 pa on ima dijabetes, ili je između 7,8 i 11 pa on ima predijabetes, ili je manje od 7,8 pa je recimo normalna vrednost. Ali ono što je jako važno da pokažemo našim pacijentima jeste, i to ih jako motiviše, znate, to je nivo insulina, koji bi normalno trebao da bude, recimo, bazno 8, pa da ode u 30. minutu na nekih 25-30, pa da se vrati na 20 i neka srednja vrednost da bude oko 25. Međutim, kod gojaznih je drugačije. U startu je insulin 20, pa kad popije slatku vodu, to je kao da je popio čašu Coca-Cola ili uzeo neki kolač, insulin sa 20 ide na 140. Da. U 30. i onda se vraća na 80 i srednja vrednost insulina je negde 90. I ako vi nekome tako objasnite i dokažete kroz lično iskustvo i kroz sam njegov primer rezultata da je taj insulin za njega ugrožavajući i da on njemu stalno povećava apetit, i dok ne bude pao insulin, on će imati stalnu potrebu da jede. Pacijenti nisu krivi, znate. Ali pacijenti dolaze vrlo često sa ubeđenjem da jesu krivi. Onda kada ne postoji organska predispozicija za gojaznost. Da, treba to, ja to razbijem. Mi ćemo se kasnije vratiti na tabu, ali sada kada smo ušli u ovaj deo razgovora o gojaznosti samoj, recite mi, kao psihoterapeut susrećete se sa različitim profilima ljudi. Što je to što vodi u gojaznost, u nekontrolisano konzumiranje hrane? Možemo li govoriti o emocionalnoj vrsti podloge i drugim podlogama toga? Znate kako, kako da ne? Ja mislim da nisu sve gojaznosti iste. Postoje ta neka emocionalna stanja koja vode u to klasično prejedanje što je poznato ljudima. Postoje ljudi koji traže utehu u hrani. Postoje ljudi koji konzumiraju loše vrste hrane. Prosto, znate, kažemo imaju... Ali generalno sve se svodi i mnogo toga se svodi na neke loše navike u ishrani koje se vaspitavaju, kako bih rekla, od najranijeg uzrasta. Ja mislim isto tako da često se desi da su deca hranjena, opet, na neadekvatan način, lošom ishranom, ali pre svega velikom količinom hrane. Mislim da generalno uzima se mnogo više hrane nego što nam stvarno treba, odnosno više hrane nego što možemo da potrošimo, i u tom kontekstu vrlo često nastaju gojaznosti ako nema nekog drugog organskog razloga. Slušali smo u detinjstvu povezivanje sitosti i zdravlja. Tako je. Ja baš nešto, kad ste me pozvali, baš sam razmišljala o tome kako samo kad si beba, ti ako si debeljuška, ti si sladak i svi vole te obraščiće, je li nekako, a onda kako rasteš, tako se sve više suočavaš sa tim nekim, da kažem, uzorom i modelom koji bitno drugačije izgleda od toga. I to jeste nešto što je iskustvo, je li, ljudi koji imaju više kilograma, da se često su porede se sa nekim drugim ljudima i vrlo često ulaze u onaj body shaming, u taj negativan ciklus. Mitre, to je sada jako interesantno. Tu smo gde smo. Osoba ima više kilograma. I sada na scenu ima rešila je da se bavi sobom, da se bavi svojim problemom. Ono na što nailazimo u svim istraživanjima, a verujem da svi znamo iz svog okruženja, su padovi volje. Kako se to rešava? Motivacija je jedna jako važna stvar, jedna jako bitna stvar u tom procesu, zato što treba jasno da se postavi cilj. To je, mislim, s vama, to svugde čitamo, i sad su ti, pošto živimo, opet kažem, tim životom društvenih mreža, da svi kratko informacije čitaju po 30 sekundi, to je maks, sad često se pojavljuje ta rečenica, kao ako imate cilj, a nemate put, onda to je samo želja. Da. Ja bih se samo nadovezao na priču, evo kako smo nastroje ovako, da potvrdim još jednom da hrana i trening nije ništa drugo nego prednja i zadnja vuča jednog automobila. Znači, vi morate da 100% budete fokusirani na hranu i morate da budete 100%, mislim, morate, ako želite rezultat, da budete 100% fokusirani na trening. Ako jedna ili druga stvar iziskuje, odnosno smanjuje svoj udeo, onda ovo druga stvar samo koristi prvu kao placebo. Znači, postoje ljudi koji propisuju ishranu i trenizi koji traju jako kratko kad vidite da taj trening stvarno nema smisla. Ali ishrana je do tančnina dovedena da odgovara čovjeku i on definitivno kreće da gubi kilograme. I sad, ima jedan doktor, doktor Andrew Golpin,
ja njega pratim, on je savršen čovjek, ima svi podcaste i knjige napisao i vrlo je aktuelan i on kaže, dovoljno je, ako ste zaposlen čovjek i nemate vremena da trenirate, da na 4 sata podignete puls 60-70%, u jednom momentu 20 sekundi vratite se na postoj i nastavite da radite naredna 4 sata. Nakon 4 sata ponovo to uradite i onda ćete taj endurance, sposobnost, da izvodite neki neželjeni pokret, neko opterećenje, da izdržavate u što dužem vremenskom intervalu, će se povećavati. Pa vidite koliko je to prosto. Vi ste arhitekta ili ste studio, radite u jednom studiju kao tonac, kao jedan moj prijatelj koji je skoro počeo da vežba, da na svaka 3 ili 4 sata ustanete, uradite 60-70% od opterećenja. Naravno, pred toga ste izmerili puls, radili maksimalnu zonu opterećenja, dobili savjet lekara, da li to smete da radite, kakva je srčana žrgrca, srčani ritam. Vi samo to da radite, vi već pospešujete kardiovaskularno stajanje, respiratorno, tako da, vrlo je prosto. Samo kažem opet, ako ima cilja, onda treba pametno doći do sredstva, odnosno do puta kako da se taj cilj ispravi. Ono što se meni čini da nije prosto, a u temelju je svega, je upravo sama ishrana. Jednostavno, ona mora da bude apsolutno dobro izbalansirana, a mi znamo kakav je tempo savremenog življenja. Mnogo ljudi živi samo, potrebno je to srediti, dovesti u red i živeti u skladu sa tim, usvojiti jednom i držati se toga, ali nije lako dobaciti. Da li je profesorka zdrava i ishrana zapravo često nedostižna ili mi tako mislimo iz perspektive naših života koji su često prebukirani rasporedi pa da ne možemo da dobacimo do tog nekog zdravog režima? Nije nedostižna, samo treba dobra organizacija da postoji, znate. Dobro. Mi možemo određena jela napraviti koje će se jesti i narednog dana. Recimo, pomenuću tradicionalno jelo prebranac i uopšte sve mahunarke koje mogu da budu kuvane i kuvana boranija i kuvan grašak. Ja izuzetno insistiram na dijetnim vlaknima i cela ova moja priča jeste u stvari hrana bogata dijetnim vlaknima iz voća, povrća i žitarica, zato što ta vlakna u stvari čine jednu mrežu u našem digestivnom sistemu upijača, hvatača, šećera i masnoća, tako da se mi ne gojimo. Znači, mi možemo dobro da jedemo, a da se ne gojimo. Ako isto tu hranu mi izmiksamo i napravimo smuti, mi smo razbili vlakna. Mi smo ih usitnili na čestice od 1 mm i mi više nemamo taj efekat dijetnih vlakana kao hvatača šećera i masnoća. Zato insistiram da se jede sveže voće, sveže povrće, razne mahunarke, žitarice ili tako. I da u stvari ugljeni hidrati treba da čine nekde oko 55% znači našeg dnevno-kalorijskog unosa. Jako je opasno kad vi čitate dijete gde kaže ne sme da se jede ugljeni hidrati, sad ćemo jesti samo masnoće i tako dalje ili ćemo jesti proteinsku hranu. To su ozbiljne stvari. Evo, ja moram to reći, tu nam je stručnjak za sport, ali ja prosto kao endokrinolog i kao neko ko je doktorirao pre 30 godina na bubrezima, na dijabetesnoj nefropatiji, znači ceo život svojim pacijentima radim bubrežnu funkciju, klirans kreatinina i mikroalbuminuru iz 24-časovne mokraće. I ono što utvrđujem, da ljudi koji jedu hiperproteinsku ishranu, znači mnogo mesnih i mlečnih proizvoda, oni stavljaju bubrege na veliki rad i povećava se klirans kreatinina koji bi trebao normalno da bude recimo oko 110-120. Oni koji imaju dijabetes, njima tokom godina trajanje dijabetesa pada na 60-40 i ulaze ako nisu bili dobro regulisani u problem dijabetesa nefropatije i bubrežne insuficijencije. Međutim, ono što je meni interesantno, mlada osoba koja ima recimo 28-30 godina i koja trenira, ja otkrivam tu klirans kreatinina 180. Ja kažem, i vidim mikroalbuminuriju, početak gubitak belančevina u mokraći. Ja kažem, pa ja mogu da zaključim da vi mnogo jedete mesne, mlečne hrane, da ste vi na hiperproteinskoj ishrani. I onda me oni pogledaju, pa je li to opasno? Pa kako nije opasno? Pa vi sad znači ugrožavate bubrege da će jednog dana ti albumini početi da cure iz vaših bubrega i vi ćete imati proteinuriju i pad proteina u krvi i dobit ćete otoke, dobit ćete znači, bubrežnu insuficijenciju. Još nešto im kažem, što je jako važno, to ističem, jer ja se posljednjih godina bavim prevencijom raka, da hiperproteinska ishrana nosi veliki rizik za karcinom. To je nešto što mora da se kaže. Doktorka, upravo ste pomenuli da ljudi nešto čuju, nešto saznaju. Mi živimo u vremenu kada je zdrav život, zdrav stil života imperativ. To je takozvani well-being.
I u skladu s tim imamo poplavu informacija sa različitih strana. Brojne informacije koje dolaze do nas i koje su krucijalne nisu proverene. Veliki udeo u tome imaju i društvene mreže. Koliko ste se u svojoj karijeri susretali sa pacijentima koji su pogoršali svoje stanje zbog saradnje sa, recimo, šarlatanima ili nestručnim osobama? Baš sam se sretala i mnogo puta sam zapravo, pošto ja imam veliki broj pacijenata, ja moram da kažem, to je skoro 3000 ljudi o kojima ja brinem, da sam morala da ispravljam greške drugih i da gotovo imam uvid u svačiji rad u ovoj zemlji, to mogu da kažem. Nisam to nikad javno iznosila, ali to imam, znači, negde i zabeleženo. Sretala sam dijete koje su sadržale u dnevnom obroku 300 do 400 grama mesa. A u mom obroku, znači, to će biti količina 100 grama mesa, to će biti jedan batak ili karabatak ili tako dalje, ili jedna riba od 100-120 grama mesa. Sad pričamo o proteinima. I onda, naravno, ljudi su počeli da prihvataju ovo, pošto su društvene mreže aktualne. Shvatila sam pre 5 godina da moram ja da se uključim u te društvene mreže. Jel vam to ide dobro? Ide mi dobro i moju stranicu prati 30.000 ljudi. Stranica se zove Mediteranska ishrana profesor Vesna Dimitrijević-Srećković. Nisam ja očekivala, da kažem, ali očigledno da je ljudima to potrebno. I ono što sam možda ja u toj stranici malo dopunila, ove medicinske sadržaje, to je ono što nama svima prija, ja sam malo uvela i duhovne sadržaje i tradicionalne sadržaje. Dobre. Tako da je to medicina i duhovnost i to je nešto što ljudima znači. Mitre, u tvojoj profesiji poplava Instagram trenera. Verovatno si primetio. Kako reaguješ na to? Naročito posle korone. Naročito posle korone. Da, pa znate šta? Neko ko izgleda dobro, da se osvrnem samo na jednu stvar. Ovo što ste sve rekli, ja se apsolutno slažem. Različiti su sportovi unos ugljenih hidrata, proteina i masti koji može da varira. Znači, sportovi gde su sportovi snage, od sportovi izdržljivosti, različito je to. Ali se slažem i podržavam priču. Ja sam inače vegetarijanac, verovali ili ne. Nisam onako baš koncizan, striktan, zato što imam neke izlete sa mesom i ja ne jedem, nisam imao meso 90 i nešto dana, a onda sam sada počeo možda jednom nedeljno, jako mi prija. Koža mi se promenila. Sve, A nije se odrazilo na tonus, na volumen mišića? Ne. Sjajno. Ja mislim da čak ukupna fizička sprema mi je porasla. Imam 42 godine, bavim se sportom i dalje jako aktualno. Vodim taj svoj fitness centar gde smo uključili sve vrste sportova, od borilačkih vještina do tog crossfita famoznog, do visokointervalnih treninga. Sa devojkom radimo taj bootcamp i različiti ljudi dolaze, različitih profila, različitih uzrasta. Imam čak jednog fantastičnog dečaka koji ima blagi autizam, sa kojim obožavam da radim. Ja sam prvo mislio da ja njima činim uslugu, u stvari sam zaključio da oni meni čine uslugu, jer to mi je, kad završim trening sa njim, ja se osjećam fantastično. Kao da me neko pomilovao po glavi, rekao mi je, ne znam, da pokloni mi najbolju knjigu koja će mi dati odgovore na sva pitanja. Tako se osjećam kad sa malim Aleksom radim. Ali da, posle korone, kada je krenulo svo to da odgovorim na pitanje, ja sam pokrenuo jedan hashtag Sačuvajmo struku. Sačuvajmo struku. Da. Vidim da je nije postojao do tog momenta. I da sad ne bih ja nekoga ni na društvenim mrežama, ni ne daj Bože sad ovako javno prozivao, mogu da kažem da imati diplomu može u isto vreme da bude zamka i ograničenje. Dobro. Ne imati diplomu može da znači veter u leđa, pod uslovom kakva ste osoba. Kad kažem diplom, mislim na završeni fakultet ili završenu srednju školu ili neki kurs, bilo šta. Znam ljude koji su završili kurseve i više škole i koji imaju toliko znanja da ljudi sa fakultetima se posrame. I to je ono, ne kažem da sam ja takav. I obrnuto, pretpostavljam. I obrnuto, da. Daleko od toga da mislim na sebe, ja se trudim da se edukujem koliko mi je potrebno za ovo čime se bavim i da mogu da odgovorim, ako ne odmah, pošto informacija, stvarno informacija ima vrednost ako odgovorite odmah. A danas ona više nema vrednosti jer vi možete na internetu sve da prođete i da kažete u redu za 24 sata da odgovorite. Pod uslovom da ste karakterna osoba, da vas neko plaća za nešto što vam postavlja pitanje, a da vi da ne odgovorite, onda po meni ne treba se baviti tim poslom. Odlično. Pre nego što pogledamo vrlo važan prilog koji će nam produbiti područje tabua, hajde samo ćete mi vi reći kratko vezano za depresiju koja je posledica gojaznosti i posledica potrebe da se zadovolje
standardi drugih, posledica straha od osude i straha od odbacivanja. Znate kako, depresija je vrlo česta, mislim, sad, to je pitanje je, može da bude i obrnuto, da šta je starije, da li prvo ide depresija, pa onda gojaznost. Ja sam i pitao šta vodi u gojaznosti, pitao sam za emocionalnu osnovu maločas. Da. Mislim, jedno i drugo... Za razne vrste nezadovoljstva. I jedno i drugo može da bude onako prilično značajno i vrlo je individualno. Ja zaista mislim da ljudi koji imaju problem sa sopstvenim izgledom i sopstvenom težinom, jeli, kojima to smeta ne samo u zdravstvenom smislu, nego i smislu neke uklapanja u socijalnih kontakata i ostaloga, to su ljudi koji zaista pate na mnogo nivoa, kako bih rekla, i individualno, i partnerski, i porodično, i socijalno, ako hoćete. I vrlo često, ako su usamljeni, ako nemaju nekoga sa kim mogu to da dele, i ako nemaju dobru mrežu podrške, vrlo često to postane jedan prilično, kako bih rekla, autodestruktivni proces, pounutreni proces, i onda to vodi ka depresiji koja je ne samo poremećaj raspoloženja, već i sistemski poremećaj različitih oblika psihološkog funkcionisanja. Ukratko, u dve rečenice, šta se dešava sa samopouzdanjem? Samopouzdanje polako nestaje i kruni se. Neki vrlo često, kako se kilogrami, jeli, kako rastu kilogrami, samopouzdanje pada. I to zaista može da bude onako jedan ozbiljan psihološki zaplet. Okay. Epidemiologija nas sada vodi dalje. Idemo da vidimo, da proširimo stručni aspekt sagledavanja ovog problema. Epidemija gojaznosti nije, dakle, bitna samo zbog estetskih kriterijuma, već i zbog zdravstvenih. Dakle, poslednjih 40 godina je aktuelna, a poslednjih 10 godina je u ozbiljnom porastu i progresiji u različitim delovima sveta. Posle pandemije koronavirusa, zbog smanjene pokretljivosti i većeg boravka u zatvorenom prostoru, ovaj problem se dodatno komplikuje. Zbog toga sada slušamo mišljenje hirurga doktora Ognjena Skrobića, koji je stručnjak, odnosno specijalista opšte hirurgije. Gojaznost je epidemija savremenog sveta i nije samo estetski, već i ozbiljan zdravstveni problem. Trend porasta gojaznosti uočen je još pre 40 godina, a značajan skok beleži se u poslednjih 10 godina. Epidemija korone i smanjenje kretanja dodatno su pogoršali situaciju. Već odavno nije samo Amerika zemlja u kojoj je oko 30% stanovništva gojazno. Sada je, kaže Ministarstvo zdravlja, to i Srbija. Posebno zabrinjava sve veći procenat gojazne dece. Procene su da će se taj broj u narednih 10 godina udvostručiti. Povećanje pritiska, šećerna bolest, problem sa pokretljivošću, problem sa radom pluća, sa radom srca i mnogo toga drugog što dovodi kod ovakvih osoba, nažalost, i do prebrzog ozbiljnog obolevanja, ali i do skraćenja životnog veka. Problem koji je stvaran dugo, mnogi bi da reše brzo, kao i lekovi i injekcije namenjene dijabetičarima i operaciju želuca shvatili su kao brzo rešenje problema. Trend jača, jer se u tome u sve većoj meri podvrgavaju poznate ličnosti, a tu estradizaciju problema lekari vide kao jednu lošu pojavu koja zanemaruje uzroke i rizike. Apsolutno da. Dakle, ako je vaš motiv 20 kg viška i ako do sad niste pokušali ništa drugo, to je i etički i medicinski neopravdano da se uradi operacija. Takođe, objektivno je da svaki takav pacijent mora da prođe i psihološku obradu i da ima određenu psihološku potporu pre nego što se odluči za operativni zahvat. Svetska zdravstvena organizacija jasno je definisala da su kandidati za operaciju samo osobe koje imaju indeks telesne mase više od 40, odnosno više od 35 ukoliko imaju neku pridruženu bolest. To tip pacijenata koji je već pokušao sve. Dakle, pokušali su brojne dijete, raznorazne tretmane i obično su mnogo puta smršali i mnogo puta vratili tu kilažu. Dva su tipa, ajde da kažem, najčešćih pacijenata. Jedni su ti koji već
počinju da osete da im ta prekomerna težina smeta, a drugi su oni koji počinju da obolevaju od komplikacije gojaznosti. Dakle, imali smo u kliničkoj praksi pacijente koji dođu i kaže ja sam do sad smršao ukupno 500 kg, ali sam umeđu vremenu i dobio 600 kg. Kilaža počinje da im smeta, sve su pokušali moguće, i dijetske mere i sve, najčešće, nažalost, neadekvatne, i na kraju se to završilo u hirurgiju. Pozitivni efekti operacija su brojni, ali postoje i postoperativni rizici i neželjeni efekti. Lekarska podrška i upravljanje težinom izuzetno su važni, a proces zavisi i od odnosa društva. Čuli smo specijalistu opšte hirurgije, doktora Ognjena Skrobića. Jelena Dokić je nakon torture na društvenim mrežama rekla ja ću svoje telo promeniti, a vi ćete ostati zli. Zanima me da li je body shaming čin verbalnog zlostavljanja i koje su posljedice po mentalno zdravlje kada je o body i fat shamingu reč? Ja svakako mislim da je svako etiketiranje, omalovažavanje, vređanje na osnovu fizičkog izgleda, bez obzira kakav taj izgled bio, da li se radi o višku kilograma ili manjku kilograma ili o nekom bilo kom drugom promeni, jeli? Mislim da je to oblik verbalnog zlostavljanja, da je to apsolutno neprihvatljiv način komunikacije i da je to nešto što osobe koje su meta takvog zlostavljanja ili takve aktivnosti stvarno može, ukoliko su krhke psihe i krhkog samopouzdanja i samopoštovanja, zaista može da odvede u jedno vrlo teško i fragilno psihološko stanje. Mislim da je to nešto što je posebno važno kada su u pitanju deca i mlade osobe. Ja imam trenutno dve devojčice, ne znam šta bih rekla, 15-16 godina, koje se izgladnjuju, naravno, bez stručnog nadzora, naravno, bez ikakvog vođenja i tako dalje, zato što im je neko nekada rekao da su debele, da imaju debele listove ili tako nešto. O posledicama ćemo anoreksije posebno, kao i bigoreksije, u nekom drugom smislu, govoriti kasnije, ali recite mi kakav je vaš odnos prema onima koji nekritički hrabre osobe, koji ih ne šejmuju, koji ih ne vređaju, koji ih ne postiđuju, ali hrabre budete takvi kakve jesu. Mi imamo taj takozvani body positivity pravac. Da li je i to tako? Znate kako, ja mislim da je, to važi i za iskreno, ali važi i za svaku vrstu takve poruke. Uvek je važno biti balansiran u svemu što radiš. Prosto mislim da ne treba to ni postiđivati te ljude koji izgledaju drugačije od neke norme i standarda, ali ne treba ih ni uljuljkivati u tome da je to baš super. Mislim da im treba dati poruku, ako se dobro osjećaš u svom telu, ako svoje telo osjećaš kao da je dobar reprezent tebe, da te prikazuje u dobrom svetlu, mislim, nemoj ništa da radiš po tom pitanju. Radi ono što tebi odgovara. Ali vodi računa o tome da tvoje zdravlje ne trpi zbog toga. Mislim da je to balansirana poruka. Sve ostalo je... Da, biste se vi složili sa ovim nemoj ništa da radiš povodom toga? Pa ja se ne bih složila, ja bih uvijek motivisala. Ja recimo volim edukativne programe da radim i te edukacije već, da kažem, dugi niz godina, gde upravo dajem informacije i ukazujem na sve rizike, jer ako ljudi nemaju informacije, oni ne znaju šta sve može da se desi. Znači, jedna od informacija, ali moram se samo pre ovoga nadovezati, jer je ovo tema koja mene jako interesuje, depresija o kojoj je koleginica pričala. Da je, ja sam kod mojih gojaznih pacijenata pre otprilike 20 godina primetila poremećaj raspoloženja, depresije, subdepresije, bilo da se radi o starijim, bilo da se radi čak i o mlađim, jer sam krenula da ispitujem mlade, decu, adolescente i mlade, jer se pokazalo da se ovaj starački dijabetes tip 2 koji se javlja iza 40. godine sve češće poremećaj kao predijabetes javlja kod mladih. I tako da zadnjih poslednjih 20 godina ja izučavam mlade i onda sam jednu skalu našla psihijatrijsku koja može da otkrije prema određenom broju pitanja da li neko ima depresiju ili nema. Tako smo mi krenuli kod naših gojaznih da to ispitujemo, ali ono što je bila meni interesantna ideja,
to je takozvana hemijska, ili ja je zovem endokrinološka depresija, jer se u stvari u masnom stomačnom tkivu luče takozvani citokini, interleukin 2, interleukin 6, tumorni proces faktor, i oni na nivou mozga presecaju serotonin, hormon sreće, koji nastaje iz triptofana. To je meni bilo jako zanimljivo, pošto mi nismo mogli da merimo te citokine, vrlo je skupa metoda, ali smo mogli da merimo C-reaktivni protein koji se luči u jetri pod delovanjem citokina, to je ovaj čuveni C-reaktivni koji smo u vreme korone svi merili. Došli smo do zaključka da gojazni pacijenti imaju visok C-reaktivni protein. To sam bio davno, 2006. godine, još u Istanbulu dobila jednu nagradu uvezanu za taj C-reaktivni protein kod mladih, Hipokratovu nagradu tada, ali danas mogu s ovim znanjem da kažem da je meni danas C-reaktivni protein marker ko će imati depresiju, a ko ne. A ono što je interesantno, da smo mi kod naših, da kažem, mladih adolescenata i mladih otkrili gojaznih 40% depresiju, od čega je 32 bila blaga, 8 srednje teška. I ja sam te rezultate na Svetskom kongresu u Vancouveru 2015. godine izložila. To je ta povezana sa gojaznošću. Nastavit ćemo sa endokrinološkom depresijom. Moram samo još jedno istraživanje da uključim. To je istraživanje Oblakodera koje kaže da 68% žene na pitanje da li je zadovoljno svojim telom pred leto, kaže da nije. 48,7 osjeća strah i bojazan da se skine u kupaći kostim. Tek 11% izjavljuje da im je sve jedno. Sva relevantna istraživanja upućuju da su žene podložnije fat shamingu. Kakvi su tvoje zaključci iskustva? Ja čak mislim da su čak muškarci više opterećeni fizičkim izgledom nego žene. Pa, to je negde i moj utisak posmatrujući šta se dešava u teretanama i ostalo, ali ovo su podaci baš kada je reč o debljini. Znate, kad kažu podaci pa procenat ovoga, postavlja se pitanje gde je testirano, kojim zemljama, koja populacija, tako dalje. Kod nas, ja mislim da su muškarci tu dominantni, da su više opterećeni fizičkim izgledom i to... Od kad je došlo do tog prevrata, izvini što te prekidam, jer mi znamo šta tradicija nalaže, carstvo lepote je carstvo kojim vladaju žene i lepota, ono što se od žene očekuje u skladu s tradicijom, ali dolazi do promene. Aktivnost, potreba za demistifikacijom sebe, da izađete iz neke anonimnosti, pošto vidite kako šta se dešava danas, koje je broj lajkova, broj followera, broj sve, postajete, vi ste ocenjeni, ako imate veliki broj followera, vi ste ocenjeni kao uspešan čovjek, bez obzira što iza toga se, pitanje je šta se krije, da li uopšte postoji nešto što je aktualno. Ali ono što mene plaši jeste što ja imam dvoje dece, Vasilija i Anastasiju, 16 godina i 12, deca koja pod kritikom roditelja moje, bivše supruge i moje, pratimo šta se dešava i savjetujemo ih da to uopšte to što se krije za društvenih mreža i koliko followera ima, da to nije realnost i da to ne postoji benefit. Ja sad već sumnjam, jedini benefit jeste ako prodajete neki proizvod i ako ste dovoljno etični i nastrojeni da znate da stanete iza tog proizvoda, pa da radite prodaju i da imate benefit što se toga tiče. To je po meni društvene mreže jedino. Tako da porast, odgovor na naše pitanje je kako su krenule društvene mreže i kako smo svi ušli u te društvene mreže i otvaramo sve što postoji. Svaku društvenu mrežu se aplicira i otvori aplikacija, onda je došlo do skroz rasula i nema sistema vrednosti. To je zapravo sjajan uvod jer se pokazuje da je fat shaming i body shaming uopšte u porastu paralelno sa usponom društvenih mreža, odnosno social medija. Šta nam to govori? Znate kako, kao što je kolega rekao, mislim, nekako su se te komunikacije jako ubrzale. Vi, ono što mi danas, svako od nas, na nivou komunikacije imamo u toku jednog dana, to su nekada ljudi imali za desetine godina. Mislim, zaista, bukvalno. To možete da gledate i, nemam pojma, vi danas možete da odete, ne znam, 1000 kilometara daleko u jednom danu. Nekada si putovao 7 dana. E pa tako isto i sa informacijama. Te interakcije su se užasno ubrzale. Ljudske komunikacije su postale drugačije. I zaista, uvek je bilo tih nekih odnosa među ljudima gde je neko nešto proglašavao za poželjno, nepoželjno, dobro, loše i tako dalje, a sada je to podignuto na enti. I ti dobijaš
mnogo više poruka toga tipa, mnogo više informacija je tu oko tebe i stalno se potvrđuje neka određena poželjna realnost i u tom kontekstu čini mi se da, sa društvenim mrežama, sa internetom, mnogo toga smo dobili, ali smo izgubili neku priliku da stanemo, pogledamo, sagledamo, uporedimo se sa nekim ko nam je blizu, porazgovaramo o tome šta su nam mogućnosti i tako dalje. Ima jedna stvar, nadovezao bi se. Ako uđete na Google i kliknete, na primjer, neki protein shake tražite, vama će automatski Google da se poveže sa Facebookom i Instagramom. Vama, zamislite da ste dete, vama će na Instagramu da iskaču muškarci koji su procesuirani steroidima. Na svake 3-4 srča vama će izaći muškarac koji je na steroidima. Zamislite dete, kome je devojka, drugarica, drugar rekao da je gojazan i on gleda sad ovu sliku, onda ide u teretanu godinu, dve, tri, onda i dalje gleda ovu sliku, onda i dalje gleda sebe u gledalo, onda kaže šta ja radim pogrešno? Pa 3, 4, 5 godina, pa onda kaže ono daj ti meni, a sad su steroidi jeftini, na svakom koraku ih možete kupiti, samo kaže daj ti meni to i evo. I eto ga začarani krug koji se zatvorio i zašto imamo posle problema i sa šećerom i gojaznošću i jojo efektom i bolesnom decom i tahikardijom i na kraju smrt koja se sve češće pojava na sportskim terenima. Smrtnost je česta, to sam ostavio za kasnije. Pre nego što pitam za način kako da se borim protiv toga, vratio bih vas na ovo o čemu smo govorili. Govorili ste o brzini i komunikacijama. Istraživanja ukazuju da se prvi utisak koji se formira osobi bude vrlo često i poslednji. A prvi utisak obično je utemeljen 99% na fizičkom izgledu. Jedno drugo istraživanje koje je rađeno u Los Angelesu kaže da ljudi koji dobro izgledaju prema savremenim i očekivanim merilima s kojima se svi mi sudaramo, čak lakše dolaze i do posla. I to jeste skopčano sa utiskom, prezentacijom, imidžom. Šta kažete o tome? Dobro, to je, mislim da je to notorna činjenica. Ne? Ja mislim da to nije nešto što istraživanja, to i naše sobstveno iskustvo potvrđuje. Znate, mi zaista formiramo sliku, odnosno formiramo taj prvi da, ali utisak. Ali nema prava na korekciju. Bivate odbačeni na osnovu prvog utiska. Pa dobro, ako ste imali nesreću da ste u komunikaciji sa nekome ko je površan. Da. Mislim da je jako važno razumeti da taj prvi utisak na osnovu fizičkog izgleda nije nevalidan. Ali nikako ne sme biti jedini. Jer mi stvarno ne znamo šta se krije iza fasade koju neko ima. Mislim, mi to vidimo, ali šta to zaista znači? Treba nam vremena da to otkrijemo. I mislim da smo na dosta lošem putu ukoliko nam to bude jedina informacija koja nas vodi. Nažalost, ljudi su generalno površni, ljudi se ne udubljuju puno, ljudi ne daju šansu ni sebi ni drugima da upoznaju sebe i druge malo bolje, malo podrobnije. Skloni su predrasudama, skloni su stereotipima i to jeste nešto što nas onako kao ljudsko društvo, čini mi se, još te ljudsku rasu drži u jednom stanju nezadovoljstva, zato što sve vreme govorimo o tome zapravo problem jeste gojaznost ili nedovoljna fizička aktivnost, ali to nezadovoljstvo koje iza toga stoji zna da bude mnogo veći problem. Jer vrlo često dešava se pod utiskom savremenih standarda da na treninge dolaze ljudi koji suštinski to ne vole, ali hoće da izgledaju onako kako je to poželjno. Da. I onda je to jedno mučenje. To jeste, da. A to jeste posao. To, mislim, suština treba da bude naše posla. Znači, svako ima pravo da bude doseti snagu. To je rekao čuveni. Tako da mi svi imamo pravo da budemo jaki, da spoznamo šta znači biti sposoban i šta znači biti jak. Pa zamisli da živimo negdje u džungli da nas napadne lav. Moj jedan prijatelj koji je došao da vežba. Mislim, postali smo prijatelji. Jeste to klijent odnos pružača usluge i klijenta, ali kad vi sa nekim provedete 3-4 puta nedeljno, pa puta 3-4 godine koji vas redovno prati i konstantno vidi rezultate. Rezultat nije to što je njemu procenat masti manji. Nije samo to. Nego ono što ste vi rekli, šta ste vi merili na stomaku. Ja merim količinu osmeha, pošalica, pozdrava, zagrljaja na kraju treninga. Ja, nije to jer kažu vano. Da ako se osjećaš bolje posle treninga nego kad si došao, da. Nešto nije u redu. Da. Doktorka, čuli ste Bitra malo čas kad je govorio o online svetu i šta nas sve tamo čeka. A čuli smo i u prilogu doktora Skrobića koji kaže da do sadašnje kampanje protiv gojaznosti nisu rodile plodom.
Kako promeniti percepciju? Kako pomoći ljudima? Šta je najbolji put prevencije, ali i podizanja globalne svesti o tome? Pa eto, mislim da ono što sam malo pre rekla, to su informacije koje ne smemo da krijemo. To su naučne informacije koje trebamo približiti ljudima. Da, znači, evo ja se sad trudim da pričam znači, jednim jezikom, da me svi razumeju. I da kažem da stomačna gojaznost, što su pokazala iz naša istraživanja, govori da svako ko ima stomačić već ima šta? Ima višak insulina, insulinsku rezistenciju. Ima vrlo često masnu jetru. Ima gubitak tih količina, malih količina albumina u mokraći. Ima jedan marker ateroskleroze koji se zove stručno homocistein koji je rizik za u nekim zrelim godinama za infarkt. Ima smanjenu antioksidantnu zaštitu. Znači ja ovo kažem kroz istraživanje. Jer vidite, postoji jedan termin koji moramo pomenuti, danas prosto je važan, zove se metabolički sindrom. Ko ima taj metabolički sindrom? Sad svi gledalci mogu da prebroje faktore i da odmah znaju imaju ili nemaju. Svako ko ima obim struka veći od 102, muškarac ili žena preko 88, to je prvi faktor. Zatim, drugi faktor bi bio šećer preko 6,1. Treći faktor, trigliceridi veći od 1,7. Dobar holesterol manji od 1,0 za muškarce, 1,3 za žene. I krvni pritisak bilo kad u životu veći od 130 sa 85 ili ako već pijemo lek za pritisak. Ako imamo tri faktora, mi imamo metabolički sindrom. Sad će neko pitati, a šta je to metabolički sindrom? Odgovor glasi, to je skup faktora koji vode u šećernu bolest i u infarkt. Ovi faktori su se kasnije i pooštrili, pa je šećer spušten po novoj klasifikaciji na 5,6. Obim struka za muškarce nije više 102, nego 94. Za žene nije 88, nego 80. Znači, postoji ta nova definicija. Nije više ni nova, ona iz 2005. godine. Koje, znači, ali ta definicija ističe obim struka kao glavni, osnovni faktor plus još dva faktora, onda imamo metabolički sindrom. I sad ako ja gledateljima kažem, ako ste izbrojali i imate znači, ova tri faktora ili stomačnu gojaznost plus još ova dva navedena faktora, koje bolesti vama prete? Prete vam bolesti ateroskleroze. Znači na krvnim sudovima srca, karotidnih arterija, mozga, što može da bude šlog, ili ako dobijete dijabetes, znači slabe cirkulacije donjih ekstremiteta, gangrena. To su aterosklerotske promene, to je broj 1. Drugi poremećaj jeste malo prepomenuta depresija. Znači imamo sklonost da dobijemo depresiju zbog gojaznosti metaboličkog sindroma, to smo dokazali znači, naučno. Treća priča je mnogo važna i to ima jako veliki uspeh i kod muškaraca i žena, to je neplodnost. Šta se dešava? Kod muškaraca se muški hormon, testosteron, gubi u masnom stomačnom tkivu. Pretvara se u ženski hormon, estradiol, muškarcima počinju da rastu grudi, a slabi seksualna funkcija, menja se spermogram i jednostavno mi danas imamo brojne parove da ja kod žena rešim problem. Žena mi smrša, ima policistične jajnike i kod nju dovedemo u red, znači i ciklusi postanu redovni i dobije ovulaciju kad smrša i nema više maljavosti, i nema više akni. To su sve znaci znači, koje kod žena viđamo, ali ja nemam susret sa njenim suprugom i na kraju ja pozivam i supruga da dođe. I kad uradimo analize i kad kod njega vidimo da ima hiperinsulinizam, višak insulina u onom pomenutom testu posle opterećenja šećera, kad vidimo da ima masnu jetru, mi znamo da je njegov testosteron nizak. E tu je motiv. Onda svim muškarcima kažemo, vidite, ako je normalna vrednost testosterona od 8 do 35, a vi zato što imate stomačnu gojaznost imate testosteron 14, imate slabiju seksualnu funkciju, pa ja vam tvrdim, hajde da smršamo, poslušajte me, bilo mediteranskom ishranom, bilo postom, bilo vegetarijanskom ishranom. Ajde da smršamo, pa ćete da vidite da će vaš testosteron sa 14 da ode na 28, da će se popraviti vaš seksualni život i da ćete na kraju postati otac. Ja sam potpuno siguran da ko je saslušao ovaj posljednji vaš odgovor će ozbiljno da se zamisli zato što je jako dobro taksativno sve poređeno. Da ne zaboravimo, kažemo da sve ovo što ste rekli, sve ove analize treba poveriti stručnom licu. Apsolutno. Jer hoću vas sada da pitam za to što čovek savremenog doba
hoće, Mitar to sigurno zna iz žargona, wow efekat. Mm-hmm. Daj što pre, daj mi instant rešenje, daj da ne moram ja da se trudim, daj da mi to reši lek, laser. Razne terapije moderne po estetskim centrima, pa i operacija. Šta je u podlozi te vrste svakako rizičnog ponašanja? Da, pa dobro, vi ste već rekli, to je ta naša potreba za brzim instant rešenjem, ali kao što ste vi na početku rekli, mislim, nešto što se akumulira godinama i na čemu se, pod znacima navoda, predano radi dugi niz godina, ne može da nestane u jednom trenu i ne može da nestane preko noći. Ja mislim da brojni neetični ljudi dozvoljavaju sebi da obećavaju ljudima takve instant stvari, a to se ne dešava. Ljudi se ne menjaju preko noći. Ljudi, niti psihološki, niti fizički, niti fiziološki, niti biohemijski, mislim, kako god okrenete, svaka promena traži neko vreme, jer je svaka promena proces. I promena na gore i promena na bolje. Mislim da ljudi u svom očaju i u svojoj potrebi da brzo nešto učine za sebe, izaberu taj kraći put ili tu prečicu koja zapravo vodi u još dublji problem. I jeste u ljudskoj prirodi da traži krivine, da hvata krivine i da traži prečice, ali bojim se da kad je zdravlje u pitanju, to nikad nije dobar put. Imaš da dodaš? Jedino što brzo podržavam jeste da brzo donesu odluku da nešto menjaju. Ali evo, zamislite vino jedno sad koje treba da posadite, pa da onda ono poraste, pa da ga i sečete, već kako se to obradite, pa onda da ono odstoji, pa koliko to vremenski period treba. Znači, nije samo bitno što ćete i popiti to vino, ono biti ono fantastično. Uspomene koje se stvaraju prilikom pravljenja tog vina, znači nije samo destinacija bitna, nego i taj put dok se ide o tome. Ja vas pozivam, triggerujem kako god, da ko ne vežba i ko nije vežbao, ne kod mene, bilo gde drugde, sam, sa prijateljem, za ruku, u prirodu, sada je toliko pruženih informacija, evo ja ću sve besplatne informacije da dam kako da se organizuje jedan trening negde napolju, da se meri srčana frekvenca. Slažem se da je šetanje pozitivno, ali ajde da izvučemo iz tog šetanja maksimum, da se odredi zona oporavka, zona fat burninga, zona kardiovaskularnog sistema i respiratornih poboljšanja. Da se na taj način, kad se ljudi bave sportom... Ti se tu potpuno slažuju sa doktorkom Dimitrijević-Srećkovića, to je, trebaju nam prave informacije. Moram u finalu emisije da postavim to pitanje, pre svega vama, a onda i Mitru koji radi s ljudima, pa i vama iz oblasti vaše ekspertize. Kako da se suprotstavimo ljudima koji nas posramljuju zbog našeg izgleda? Dakle, kako se suprotstaviti buliju, kako se suprotstaviti onom ko te u radnom okruženju, privatnom okruženju, bilom okruženju, makar i kroz šalu, jer šala je tobože naivna stvar, šejmuje. Znate kako, recept ne postoji, zato što zavisi od osobe, od svakog nas pojedinačno. A šta gradimo u ljudima da bi bili otporni? Koje osobine jačamo? Koje osobine kod ljudi jačamo da bi bili otporni na podsmeh? Pa pre svega samopouzdanje, samopoštovanje, svest o tome da si više od onoga kako izgledaš. Tako je. I da na ovom svetu ćeš doprineti mnogo više onim što činiš i radiš za sebe i druge nego onim kako te drugi vide. A postalo je izjednačavanje onako kako izgledam, toliko vredim. Hajde, razbite to malo. Da, pa znate kako, mislim, neki ljudi ulažu u taj segment svoje individualnosti. Bitno im je kako izgledaju neki ljudi, ne baš, ne toliko. Mislim da nije sve jedno, znate, nije sve jedno, ali mislim da je zapravo najveći problem je kada izjednačavamo nečiju vrednost sa onim kako izgleda. To je ono što je problematično. Mitra, kod tebe me zanima, pošto već smo ustanovili različite profile, ljudi dolaze, treniraju. Ja znam iz brojnih iskustava da postoje muškarci koji su sebi uvek mali, iako su objektivno veliki. Tu imamo problem sa bigoreksijom, sa nabijanjem telesne mase. Pričemo reljefnom izgledu, da. Telesna masa, da. Postoje žene koje su uvek debele, ali realno su mršave, što vodi u anoreksiju. Na koji način doprinosiš tome da čovek realno sagleda sebe? Znate što je jedna rečenica, ja je pominjam često, izgledati fit ne znači da ste
zdravi, da ste jaki, da ste sposobni. I to je ono na pitanje koje ste pomenuli koleginici. Mislim, svi zovemo kolega, pa mi to baš prija, pa ja sam kažem koleginici. Na isto smo misli. Da, to, šanse. Ne treba uopšte da se borimo mi protiv toga, niti da uopšte razmišljamo o tome što nas neko pritiska, kritikuje na taj neki negativni način, znači radi nam bulimiju za fizički izgled. Zašto? Treba postavimo sebi cilj da budemo sposobni da neku stvar izvedemo. Znate koliko sam ljudi u mom sportu susreo? Kad ih vidite na ulici, mislili biste da oni nikada u životu ništa nisu radili fizički teško. I onda sam ja obukao kimono, stavio moj crni pojas i izašao na meč sa tim čovjekom. Izgubio sam meč za 10 sekundi. Zato nije nešto najviše. I onda vidite tog čovjeka koji je video kako sam ja neko niskoshodljivo od njega posmatrao i sam uvereno sam ušao u meč. I onda mi se on samo poklonio, zahvalio. I tu je ta pobjeda. Tu je pobjeda tog čovjeka. Nema potrebe onda nekome, kako vi nekome možda promenite mišljenje zato što ste gojazni dok ne postanete fit. Znači, i ako on promeni mišljenje o vama, zar vam je stalo? Ti baš nemaš problem sa egom. To je odlično. Ne. To je doktorka velike uspjeh danas. Apsolutno, to je vrlina, ja bih rekla. Znači, vi postanite sposoban fizički da odgovorite na neki napor i telo se adaptira i vi ćete samo postavljati nove ciljeve. Otac Arnolda Schwarzeneggera, jedan čovjek seljanin iz jednog sela u Austriji, nije mu se dopalo što sin toliko bildo i rekao je volao bih da telo gradiš nečim što je korisnije za sve. Za celu zajednicu. To je jedan iz njegove velike ispovesti. Doktorka, poruka za kraj, vezana za zdrav način života, jer sve ovo čemu smo mi govorili, i gojaznost, i osuda gojaznosti, i tepanje, i ohrabrivanje, sve je ovo i dalje u neprestanoj progresiji. Kako bismo, osim pravih informacija, proveravanja stručnosti onih sa kojima razgovaramo, kako još možemo doprinuti zdravlju, zadovoljstvu sobom i dugovečnosti. Pa upravo ovo što ste postavili pitanje i ostalim našim sagovornicima danas, samo bi se tu nadovezala kako bih ja učila i savjetovala moje pacijente koji doživljavaju osudu, jeli, zbog težine, kako bih ih ohrabrila. Pa upravo kroz duhovno uzrastanje. Da oni tu neku osudu treba da shvate kao nešto najpozitivnije i da apsolutno odmah oproste, da ne osude nikoga koji ih je napao, već da mu budu zahvalni, jer taj neko je u stvari pokretač njihove volje. A onda, ono što je mnogo važno u tom duhovnom uzrastanju, da ljubav osete prema sebi, prema svom telu i da sami odluče da krenu u tu borbu, naravno uz podršku. Volja nije uvek pokretač, što znate, neki ljudi i dalje idu putevima depresije i padaju još dublju depresiju. Ali ovo je interesantno oko ljubavi. Ali apsolutno, znači, da ljubav bude, da se iz svega toga, iz te osude, da se stvori ljubav. I da ta ljubav bude prema sebi, znači pre svega da se oslobode onoga što ih muči, a onda da tu ljubav šire i drugima, da to bude ljubav uopšte prema ljudima i jedna dobra energija koja onda greje dušu. I onda nema problema. To mi je vrlo bitno, izvinite, da vas, jer narcisoidnost, odnosno zaljubljenost u svoje savršeno telo i istinska ljubav prema sebi izgleda baš nemaju mnogo veze. Oni su, mislim, na suprotnim krajevima. Fascinacija sobstvenim izgledom i sobstvenim telom ne znači da volite sebe. Znači da volite svoje telo onako kako se prezentuje u tom trenutku. Vi ste, kad ste pomenuli Jelenu Dokić, ovu čitavu situaciju sa Australijan Opena, vi ste rekli nešto jako važno. Rekli ste, ona je pretrpela puno negativnih komentara zbog onoga kako izgleda danas. Jelena Dokić je mnogo više od onoga kako izgleda danas. I mislim da je to vrlo značajno i važno kao poruka ljudima da razmišljaju malo, da prošire tu blendu i da vide koliko je život kompleksan i složen. Hvala vam mnogo. Mišljenje drugih je samo mišljenje drugih. Snagu dobija ako poverujete u njega. Ukoliko budete živeli život trudeći se da zadovoljite mišljenje virtuelne ili realne okoline, sebi oduzimate, a njima dajete
ogromnu moć. Moć nad vama. Gledali ste Tabu.